A da li je Bog stvorio čoveka ili je čovek stvorio Boga? A i to je jedna od tih zagonetkih. Bodler je rekao da je čovek, da je Bog tako veliki da može sebi dozvoliti da i ne postoji. Znači, to što čovek priča, to je priča čovekova. I on opisuje samoga sebe i svoju pamet. Tako da, Bog, to je ime za ono o čemu ne znamo. I samo čovek je nadenuo tom svom neznanju i tim svojim slutnjama ime Bog. A najveći umovi na svetu su govorili da nešto ima. I na različite načine opisivali šta bi bilo to nešto. Ali što je čovek bio manje učen i manje znao, on je više i lakše se izjašnjavao o tim pitanjima, dok se pametan čovek o tome ne izjašnjava. To je suviše vulgarno pričati, verujem, ne verujem, ima ga, nema ga. I često se događa da ljudi ne znaju neku najprostiju stvar, ali znaju ono što niko ne zna. I o tome se lako izjasne. Tako da je to sve jedna priča koja sa Bogom, tako reći, nema nikakve veze.